Razumeš? A ne možeš ti to da objasniš šupljogazi, sad mene neko da plaća, šta ima mene neko da plaća, kogod, ja imam na internetu, gde ja živim skromno, brate. Šta ne treba meni? Evo, kažu da vas plaća zato što ga uvek i na svim nastupima hvalite. I hvalite njegov rad kao najbolji. Ja njega hvalim zato što omogućava mir. Ti ovakvu produkciju da napraviš u Austriji, u Nemačkoj, brate, uhapsili bi te, odvalili bi te. Ovakva produkcija ne može se raditi u Nemačkoj i u Austriji. Može samo u Srbiji, bato moj. Samo u Srbiji. Znači, ja sam privilegovan. Pa privilegovan sad što živiš u Srbiji. Pa pogledaj šta su radili Aleksandru Dorinu koji je pričao šta se desilo u Srebrenici. On živi u Švajcarskoj. Na šta su mu radili? Odvalili su ga, brate. Bio u zatvoru, ukrali mu pare, blokirali mu zgradu koju je iznajmljio, što je nasledio od roditelja, ovo. Znaš ti kakav teror i progon na zapadu, ako pričaš istinu. Mi u Srbiji možemo da pričamo. Ja samo kažem da u ovom trenutku Bog čuva Srbiju, Bog čuva mir u Srbiji preko Vučića. To ja kažem, u ovom trenutku. I taj mir treba pameti ljudi da iskoriste. Znači, ja jedno što tražim od ljudi koji vode državu, to je mir. Pusti me da radim i da živim, nemoj da me diriš što ja mislim drugačije. Hoće da se drogira, evo ti, brate, Vegzit festival, idi radiš to. Češ gej parada, evo, brate, gej, češ utakmica, da divljaš, da urlaš, da se šiba, evo ti, brate. A pusti mene da ja živim, brate, na mom komadu zemlje. Eto, ja to tražim. I to čovjek koji vodi državu mi omogućava. Hvala, brate. Ja sam ovog to da kažem. Jer šta se njega da podržavam, se ja bavim, ja se ne bavim njime. Ja se molim Bogu za njega. Svaki put kad se molim za sebe, ja kažem, Bože, pomozi Aleksandru Vučiću i njegovoj porodici. Ti si ga postavio, Bože, ali to ne može čovjek koji je teološki nepismen da shvati. Da imamo mir i dalje. Ljudi ovi što protestuju, džaba protestuju. Pa nije džabe, brate. Oni rade, oni huškaju narod, imaju medije koji ih podržavaju, rade na tome da sruše Vučića ako mogu na miran način. Znaš, bit će loša opcija ako Srbija mora ponovo se bombarduje. To neće ni svetski satanisti neće. Sad, dokle će Vučić moći tu da vodi diplomatiju i da kupuje mir, ja ne znam. Ali ja samo kažem da koristimo taj mir koji nam je Bog preko Vučića omogućio. Ako si pametan, ako si šupljoglavac, ako si šupljoglavac, onda idi ga ruši, pa ćeš da vidiš reprizu onoga što se desilo posle 5. oktobra. Mnogi mladi ljudi ne znaju šta se desilo 5. oktobra i posle toga. Mnogi mladi ne znaju, jer nema ko da im priča, ovi polupani roditelji im ne pričaju. Razumeš? Ne daj Bože da se desi novi 5. oktobar i da ponovo dosmali uzješu, to će biti krviće da nam se napiju. Krviće da nam se napiju. Ovo ćeš, skupo ćeš da platiš ovu produkciju Pragmatikos. Razumeš, za ovo što si pričao, vidiš, razumeš. To su, tako da nemaš tako mene da plaća, ja podržavam sve ljude koji rade pametne stvari. Mislim, šta imam ja da se nekome dodvoram, brate? Ja sam ceo život bio šikaniran i proganjan, šta ima kome se dodvoram? A kad neko pametno stvari radi, razumeš, treba podržati. A sad kad njega svi napadaju, pa on čovjek nema, on nema, koliko on ima sekundi dnevno da bude sa svojom decom? Koliko sekundi on dnevno provodi sa svojom decom? Halo, pa znaš ti koja je to žrtva? Da bi nama omogućio mir. A to slepci ne mogu da vide. To su buzdovani, to su šupljoglavci, to je bagra bez Mozgovića, razumiješ? I s njima se treba obračunati žestoko, ali ne smiješ u demokratiji. Samo nek da Bog da se obnovi teokratija. Da se ja nešto pitam u Srbiji. Brate, pa znaš šta će da bude od tih satanista? Brate, ima da nestanu, kak je ovi u Tehranu su za 10 dana napravili red po kafićima. Kako i 10 dana, brate, to za 2-3 dana, znaš šta bi, kakva bi Srbija bila? Nek se oni mole Bogu da Vučić ostane vlasti, da ne dođem ja. Ako ja dođem na vlast, će da vidjeti kako će da prođu i ti novinari, lažni, ti satanisti, i ova goveđa ustaška opozicija. Nek se oni mole Bogu da Vučić ostane vlasti, da ne dođem ja. Se obnovi teokratiju. Da im pukne crna pogibija, brate. Kako Kosovo polje, mala maca, šta bi se desilo? Imamo mir, ko je pametan, znaće to da prepozna. Ja neke stvari stvarno nisam razumeo, jer ne znam kako demokratija funkcioniše. Mi smo se time bavili, za mene demokratija, Mickey Mouse, državno uređenje. Ali kad sam video, tako da, ja sam priznao da sam neke stvari pogrešio, da sam loše procenio, to sam rekao. Šta je mene neko da plaća, šta je? Ja vozim auto 2003. godište koje je prešlo 280.000 km. Za šta meni trebaju pare? Meni ne trebaju pare, meni treba mir. Da me pustiš da živim, brate, na mom komadu zemlje. To mi treba.
Nema da me hapsiš i da me maltretiraš. Ajde što me pljuju ove ustaše po svojim ustaškim medijima. Nek pljuju, brate. Pa Vučića pljuju 10 puta više. Pa trpi. Pa mogu ja da trpim, brate. Hrista su razapeli na krstu. Ja ću da trpim, razumeš, koliko ja mogu da trpim. Ne, razumeš. Ne traži Hristos od mene da mene razapinju, ali razumeš, tako da svako treba da nosi svoj krst. Za mene je Vučić veliki junak za ovo što je do sada uradio, ne znam šta će sutra biti, ali za ovo što je uradio, skidam kapu, svaka mu čast i pozivam sve pametne ljude da se mole za njega, da izdrži, da čuva ovaj mir, još koliko će uspeti, ne znam, mislim da ako se ne poveže sa Bogom, da neće moći da izdrži dugo, to je moje mišljenje. Ali za ovo što je sve uradio, hvala mu. Ja nisam u nikakoj stranci, niti ja tražim neke privilegije, niti neke pare, brate. Pare traže neradnici, razumiješ, da ih neko izdržava. Da on za nekoga radi, da ga ovaj plaća. Šta ima mene ko da plaća, brate? Meni ne treba niko da me plaća, nego da mi je omogući da mogu da živim na mom komadu zemlje i da možemo, evo, da promovišemo i pametne stvari. Evo, oni na svim svojim medijima pljuju, promovišu nemoral, destrukciju. Evo, mi možemo YouTube kanal, ako smemo. Nema u Srbiji. Dok nam YouTube ne bude blokirao, ako ne isključujem da će ovi satanisti tamo da urgiraju u Americi pa će da ukinu YouTube kanal. I moj YouTube kanal i Pragmatikos. I to će da se desi jednog dana. Možda.